Šta je? Da nije približi. Možeš približi. Evo. Rok, tu su šta mi nešto. Ovako tamo. Počni jaje. Pritisni. Nešto, vatra da vam Koga šta je on? Ne može ono avion biti. Jel da? Ovo je vatra. Nis kod mene. Gledaj kod mene, vidiš. Pa kako? Otkud vatra gori? Ovo da nije kod mene, ja. Krute, evo sad će usta.